Imperator Ruski jeste naš pokrovitelj u ratu s Turcima. Ali nije naš gospodar, oče Leontije. Što ništa ne reče ni meni ni Sovjetu o pismu koje si dobio od vidinskog mitropolita? Obvezivao me na to zakon vere. Koje kude u pismu se nije čatio Časlovac, već sudbina srpska. On tamo poziva na razgovor o miru sa sultanovim poslanicima. Vilinski Jerej me pozvao da se dogovorimo o srpskim delima. Srpska dela ne činiš ni ti, ni vidinski metropolit. Dogovarali smo se o opštoj polzi. Polzi? Kakvoj polzi? Kako učiniti mir? Ti, Srbe, nisi dizonovan stanak. Pa im ni mir ne možeš činiti. Vidinski Jerej mi reče da tursko praviteljstvo pregovara sa Rusijom o konačnom miru. Tursko praviteljstvo želi mir i s nama. Ja sam mislio da sa mnom bude i ruski poslanik Rodofinikin, on ima pravo. Nem ti paraju! Mislite li da se iza leđa celog ustanka može pregovarati? Svaki mir iza leđa Sovjeta i mene nije mir! Već nož u leđa! Desili se da ste, što se priča, s fanariotima pregovarali. Moja će ti kubura suditi. Makar posle za oprost duše morao 9 manastira podizati.